U okviru Nedelje Crvenog krsta, povodom Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi, uručene su nagrade učenicima čiji su radovi bili najbolji na konkursu Krv život znači. Na konkursu koji je upravo završen učestvovalo je 21 osnovna i dve srednje škole. Ukupno je pristiglo u organizaciju Crvenog krsta 762 rada, od toga je učenici nižeg razreda osnovnih škola 506, viših razreda osnovnih škole 145 i srednjih škola 111. Deca su na konkursu mogla da učestvuju sa literarnim, likovnim, kao i video sadržajem, koji za temu ima značaj dobrovoljnog davalaštva krvi. Ja sam osvojila drugo mesto na literarnom konkursu Krv život znači. Konkurs je iskreno, meni je bila inspiracija. Mnogo obolela deca kojima je potrebna krv i onda prosto nisam mogla da ostanem ravnodušna kada sam čula da ima konkurs i prosto sam želela da makar malo pomognem svojim rečima i da će sve biti u redu. Veoma je značajno da znamo svima da dajemo krv. Nacrtala sam drvo koje dobija krv i time sam dokazala šta je krv život znači. Pisala sam da krv život znači. Osjećaj kada dobijem nagradu, ponosna sam na sebe vrlo. A ponosna sam i na grad što hoće da učestvuje u tome i što hoće da apeluje ljude na davanje krvi. Ja sam dobila nagradu za literalni konkurs koji je raspisao Crveni krst. SMS poruka koja je nekako podrška mladim ljudima i zdravim ljudima da daju krv i produže nekome život. Nagrađena su 4 rada nižih, 4 rada viših razreda osnovne škole, kao i 4 rada učenika srednjih škola.